very happy man. Sinoć večerali, gledali televiziju ili možda bili u restoranu ili jednostavno spavali, milioni mladih ljudi gutalo ekstazi. Jutros, da ste svi premali za posao i doručkovali, kriminalni gangovi su prebrojavali pazar prodatih pilula, tableta ili kapsula. I sada, dok mi razgovaramo, pripremaju se novi milioni tableta, koje će večeras progutati ne desetine, ne stotine hiljada, nego milioni dečaka i devojčica. Zbog toga je tema ovog našeg sastanka večeras, ove naše emisije, ekstazi. Gosti u studiju ovoga puta su dr. Aleksandar Vujošević, koji je direktor, odnosno rukovodilac, u stvari ovo je neka anticipacija, rukovodilac dispanzera u specijalnoj bolnici za lečenje bolesti i zavisnosti, ja uvek kažem čuveno Drajzerovoj ulici, i dr. Dragan Milivojević, koji je terapeut u Centru za pomoć pri uzrastanju pri Zavodu za zdravstvenu zaštitu Železničara. Ja sam Časlav Hadži Nikolić, neuropsihijatar, i ostaje mi kao početak da vam poželim dobrodošlicu pred naše gledalce. Hvala. Da počnemo celu priču, mogu da počnemo sa jednim mitom. Obično, emisije u ovom serijalu su nekako se isprofilisale tako da se pomenju mitovi kojih ima bezbroj u priči o drogama. Jedan od tih mitova sa kojim bi mogli da počnemo celu ovu priču je da je ekstazi mit koji vlada u adolescentnoj kulturi, ali tako, među adolescentima, da je ekstazi jedna praktično bezazrena i bezopasna supstanca, bezopasna droga, i ova čuvena rečenica "probaj, ništa ti neće biti", to je rečenica koju možemo čujemo u svakoj školi. Međutim, druga strana te medalje, o kojoj se malo manje zna, to je da je DEA, specijalni odsek američke policije, Drug Enforcement Agency, ono u filmovima što piše pozadina na leđima DEA, oni su 1985. godine, 1. jula 1985. godine, ekstazi stavili na listu najrestriktivnijih i najopasnijih droga, zajedno sa kokainom i sa heroinom. Englezi su ih stavili u A listu, znači isto najopasnije i najrestriktivnije droge. Znači, to je jedna druga strana te medalje. Međutim, bez obzira na mit o njoj i na ovu drugu stranu, ekstazi se širi. I ekstazi postaje jedan od najpopularnijih, neki kažu da je čak rašireniji od marihuane među adolescentima, znači od adolescentnoj kulturi. Međutim, o ekstazima se zna mnogo ranije, tako, to je negde još od 1912. se pominje ekstazi. Ne u ovom kontekstu, ali se pominje. Naravno, 1912. je, znači, prvi put sintetizovan, znači, kao lek supresor apetita, 1914. godine prvi put proizveden, ali mu se nekim čudom gubi gotovo trag, znači sve do tamo negde 70. godina, kada počinje da bude lek u nekim psihijatrijskim oboljenjima, recimo kod nekih depresija, i vrlo često u tom periodu koristen kod adolescenata radi što bolje komunikacije i otvorenijeg pričanja o svojim problemima. Pravu ekspanziju, i to je jedini mit koji možemo vezati uz ekstazi, mogu reći, doživljava sredinom 80. i 90. godina. Najveću ekspanziju doživljava prevashodno, znači, u zapadnoj Evropi, Americi, znači, i to je onako interesantno, posebno je u državi Teksas. Znači, ekstazi se nekako stalno povezuje sa rave žurkama, znači, pratilac je rave muzike kao i tehno muzike, i
kako neki kažu, osmišljanje da bi obojio tu muziku koju oni slušaju. Da bi je prilagodio senzibilitetu onoga koji učestvuju u celoj toj priči. Vi ste pomenuli Texas, postoje razne priče kako je dospeo uopšte ekstazi u Evropu. Neki kažu da ga je donao onaj Sri Rajneesh baš iz Teksasa, iz Oregona, a neki pričaju da je, postoji jedna teorija da je sa Ibice, da su u Ibici počele da se prave žurke koje su trajale po 4 dana i da bi se izdržao ta 4 dana, ili ajde kažemo od 1 do 4 dana, onda je trebalo da se nađe neka supstanca koja bi omogućila učesnicima žurke da izdrže taj napor. Pronađen je ekstazi, tako je ekstazi došao u Evropu. E sad je pitanje, šta je to zapravo što privlači tu decu? Koji su tu efekti ekstazija koji se njima sviđaju? Šta je to što njih privlači da počnu da ga gutaju u takvim količinama kao što su milioni uživalaca ekstazija? Pa ono što ih na prvi pogled privuče, to je sam izgled ekstazija. Znači, ekstazi dugi niz godina uglavnom se distribuira u vidu tableta. Na tim tabletama nalaze se razne sličice i to deluje krajnje bezazleno. I kada deca to vide, znači, to njima ne deluje u svakom slučaju opasno. Druga stvar, ekstazi deluje na centralni nervni sistem, znači tako što podiže nivo jedne supstance koja se zove serotonina, koja je inače odgovorna za bolje, dobro raspoloženje. Pomenuli ste da se znači uglavnom koristi na rave žurkama vezanje za slušanje tehno muzike. Uopšte ta muzika znači nije muzika koja sa sobom nosi neku melodiju, znači ona više nosi neki ritam. I upravo da bi se taj ritam podigao na neki viši nivo doživljaja, deca, to jest mladi, upotrebljavaju ekstazi. To generalno možda postoji kao problem među mladima, a to je taj nedostatak intime, znači on se pobeđuje uz pomoć ekstazije. Ja se svećam pre nego što je ekstazi uopšte za ekstazi čulo kod nas. Ja sam imao jednu pacijentkinju koja je dobila jedan posle jedne rev žurke dobila panični napad anksioznosti. Ona me zvala telefonom, izašla iz autobusa, negde je putovala po Makedoniji, izašla mi iz autobusa i bila je u panici, nemala šta da radi. I kad došla, kad smo se našli, rekla mi da je uzela ekstazi. Nisam imao pojma šta je taj ekstazi. I onda sam počeo da tražim tu decu, da vidim oprilike šta je motiv. Ja sam čuo razne priče. Recimo, devojčica mi kaže, dok nisam uzela ekstazi, nisam znala ko sam. Odjednom, to je kao cvet neki. Rascveta si, ono sve što je dobro u tebi ispadne, pa sva ona govna otpadne, moram da citiram, mislim kako je rekla. Ali kaže, i odjednom, sve ono što je dobro kod tebi se pojavi. Mi kad komuniciramo, ne moramo da razgovaramo. Jedan drugog osjećamo, tačno znam šta on hoće da kaže, a ne mora ništa mi kaže. Ta empatija je možda nešto što je jako bitno u celoj toj stvari. To svakako, znači doživljaj prijatnosti je glavni motiv kada već jednom probaju ekstazi da ga probaju ponovo. Ali problem je što on deluje svega 4 do 5 sati. Znači mora da se ponavi, to onaj bump, znači mora da se ponavi. Ta druga stvar, znači, sama ta dužina delovanja i način delovanja postiče da se on uzme ponovo. Međutim, ono što stoji između uzimanja dve tablete ekstazija, najčešće je uzimanje i nekih drugih psihoaktivnih substanci, a često i lekova. Da, ima još neko jedno istraživanje koje kaže ovako, da kad se uzme druga tableta ekstazija, onda se povećavaju negativni efekti, ali se ne doživljava, ne povećava u istom stepenu i zadovoljstvo koje ekstazi proizvodi. E sad, ono što je jako interesantno, to je pitanje, ono što ste već pomenuli, pitanje šta se zapravo dešava u mozgu pod dejstvom ekstazi, jer mozak je u stvari centralno mesto u kome se to nešto zbiva. Mozak je centralno mesto gde se zbiva delovanje svake psihoaktivne supstance i ono što se dešava, znači, pod delovanjem ekstazije, znači da on svoje dejstvo, kao što je kolega pomenuo malo pre, ostvaruje preko jedne supstance koja se zove serotonin. Ta supstanca je
je zaslužna za dobro raspoloženje. Pod dejstvom serotonina dolazi do oslobađanja te substance i znači nivo... Oslobađa serotonin. Da, dejstvo ekstazije oslobađa serotonin i u trenucima kada je znači koncentracija ekstazije na vrhu, znači vrednosti serotonina su 3 do 4 puta veće nego što je normalno. Što znači samo po sebi izaziva dobro raspoloženje, pojačanu govorljivost, druželjubivost, zato negde blisko s drugim ljudima, zato je negde i zovu droga druženja. Naravno, sve je to kratkog daha i ono što sledi, znači, posle kratkog dejstva koje je 3 do 4 sata, je, znači, vrlo često neki, kako bi ga nazvali, crash period, znači, period posle prestanka dejstva i vrlo često tada dolazi do nekih paničnih ataka. Znači, veoma često dolazi do paničnih ataka, što je, naravno, motiv za uzimanje nove tablete ekstazije. Ono što je pri svemu tome bitno istaći je da svaka nova tableta potencira negativna dejstva. Negativna dejstva ekstazija, a ne dodaje pozitivna koje su već osetili. Takođe, tipično za dan posle nakon uzimanja ekstazija je znači pošto su rezerve serotonina u mozgu istrošene, ne može se stvarati neograničeno, dan posle dolazi do depresije, malaksalosti, nesanice, razdražljivosti, što naravno opet korisnika ekstazija tera u novi pokušaj. To Amerikanci zovu Eki Monday, znači Ekstazi Monday, pošto se uzima za vreme vikenda. U suštini, ekstazi ima, dakle, dva delovanja, jedan je stimulativni, kao stimulans delo, tako, jedan je halucinogeni deo. E sad, taj halucinogeni deo nije baš onaj pravi halucinogeni deo, dolazi do malo distorzije u vremenu, do doživljaja vremena, i ono što je bitno i za rejp, poremeće percepcije, znači percepcije zvuka, percepcije boje i tako, naročito zvuka. Oni naglašavaju, ja se sećam svih tih njihovih rečenica koje su mi nekako se urezale u pamet, volim da me dodiruje i da me dodiruju i da ja dodirujem. Taj doživljaj dodira je jako bitan, on je drugačiji, jer sve je mekše, sve je nekako toplije. A taj empatski deo, čini se da nekada prelazi gotovo u telepatski, oni se razumeju i tu je negde neka veza sa još jednom, čini mi se, jednim svojstvom ekstazija, zbog koga se uzima, da on pojačava neke elemente u spiritualnom kontekstu, tako da ga neki uzimaju kod meditacija, kod joge, kod onih šamanskih puteva. I u poslednje vreme, kada je prestao rejv, kada je se prešlo u klubove, čini mi se da je taj deo mnogo taj motiv mnogo značajniji. Ili bar isto u onih odnačaja. E sad, drugi efekat koji je možda najopasniji u celoj priči, to je efekat na kardiovaskularni sistem, odnosno na krvne sudove, zbog čega u životu ekstaziva pre završavaju, što vi rekli ste, u urgentnom centru, nego gore u Drajzerovoj ulici. Pa da, u stvari efekti ekstazija se preklapaju i čak ono što se izdvaja kao neki pozitivan efekat ekstazija, na primer to, ta iskrivljena percepcija, može u stvari da bude u vezi sa jednim negativnim dejstvom ekstazija koje se odnosi na dehidriranost. Znači, mlad organizam koji uzme ekstazi, on ekstazi utiče na centar za žeć i znači gasi potrebu za tečnošću. Tako da recimo i taj negativni efekat onda dodatno može da potencira ove efekte iluzija, eventualno halucinacija, znači da se ti... Može da bude trigger za, recimo, izbijanje psihoze, tako? Da, ekstazi je često trigger za izbijanje psihoze. Ja sam imao prilike da vidim kako izgleda ekstazi provocirana psihoza, znači čovek je jednostavno preplavljen sumanutim idejama proganjanja, prisluškivanja, praćenja, znači tako da psihoza je često posledica, telesni problemi takođe. Ti telesni problemi, najdominantnije je, je li tako, poremećaj termoregulacije. Jeste.
Znači, podizanje temperature. Termoregulacije, to sa sobom onda nosi efekte na bubrege, znači na jetru, na unutrašnje organe. Često, zaista često uživaoci ekstazija završavaju u urgentnom centru, znači na odeljenjima telesne medicine. Ako psihijatra, češće možda ono što će kolega bolje o tome govoriti, zbog toga što ekstazi predstavlja uvod najčešće u korišćenje heroina. Smrti od ekstazija, ono što, koje, što najviše plaši i lekare i rodbinu su upravo zbog te hipertermije, odnosno povećanja telesne temperature, pri čemu je najbitnije da on ne osjeća da mu se povećava temperatura. On dosiđe 41, sam on nema pojma da mu da se povećava temperatura. On je preplavljen tim doživljajem prijatnosti. Znači, ono praktično to je jedino što percipira, ima taj doživljaj zajedništva sa svojim vršnjacima, ljudima koji ga okružuju, ta muzika mu prija. To je zanimljivo sa muzikom, mislim, rave, techno karakterišu visokofrekventni zvuci koji u principu ne prijaju uobičajno, ali oni onda postaju blaži pod dejstvom ekstazije. Evo, pre neki dan je bilo u novinama da je kod nas opisan slučaj fatalnog završetka posle ekstazije sa nekom frekvencijom srčanom od 150, prestankom disanja, otkazivanjem bubrega i tako dalje. Znači, taj fizički deo je prilično značajan u celoj priči u ekstaziju. E sad, kod vas dolaze sa psihozama i sa, da li samo psihoze ili tu vi ste pomenuli depresiju, pomenuli ste panične atake? Naravno, ja bih pre svega toga samo još dopunio, odnosno ispričao neko svoje iskustvo, znači, vezano za pacijenta koji je star nekih 25 godina i koji je uzeo na nekoj žurci 4 do 5 tableta ekstazija i doživao je, znači, infarkt. Znači, da, momak koji je bio zdrav, znači, služio vojsku, sve to je doživao infarkt. Što se tiče onog psihičkog stanja koje, naravno, ide uz ekstazi, osim tih akutnih psihoza koje se razviju, ono što je stalni pratilac toga je, naravno, depresija, kao jedan od osnovnih, ajde da kažem, komorbiditeta u svemu tome. Sad, naravno, postavlja se pitanje ekstazi koji je sam po sebi droga koja navodi na druženje, na bliskost. Da li je povod ljudi koji uzimaju to? Obično su adolescenti u nekom periodu kada se osjećaju usamljeno, kada osjećaju neku tugu. Da li je razlog uzimanja ta depresija koja se kasnije, naravno, komplikuje uzimanjem serotonina i, kao što rekao smo, znači, samim fiziološkim mehanizmom dovodi do depresije. Znači, depresija se čak može javiti i nekoliko godina nakon poslednjeg uzimanja ekstazije, što je veoma zanimljivo, a ono što je još jako bitno i sprovedeno su neke istraživanja, čini mi se u Holandiji, da veoma utiče, znači, na kognitivne funkcije. Znači, grupa ispitanika koji su koristili ekstazi poređene sa grupom koji nisu i nakon dve godine ovi su nastavili da koriste ekstazi, razlike u tom testu su bile veoma velike, pogotovo na nivou, znači, verbalne memorije. Pa, ja bih samo dopunio, ta priča je vrlo bitna za psihijatre, znači, kada dolaze mladi ljudi kao pacijenti, veoma bitno utvrditi da li su koristili neku psihoaktivnu substancu, na primjer, konkretno kada je ekstazi u pitanju, ako je upotrebio ekstazi pre 5-6 dana, znači, nivo ekstazija još uvek je aktivan u cirkulaciji. Dodavanje, recimo, leka koji se zove flonirina, koji često psihijatri daju da bi popravili raspoloženje, može da se, kako mi to kažemo, superponira na taj efekat ekstazije ili neposredno nakon toga. I, da kažem, klinci to znaju. Znači, nismo više mi psihijatri ti koji jedini znamo šta se... Znači, daje da se popravi raspoloženje, nego oni znaju već za flonirin, znači oni znaju da... za prozak. Prozak, da. I onda ta kombinacija sa efektom ekstaze je izuzetno opasna. Znači, infarkt često je upravo posledica toga što je, recimo, za sprečavanje spuštenja sa ekstazija neko upotrebio prozak. Drugo pitanje je, kako izvesti kontrolisane studije kad nismo sigurni da u tableti koju dobijamo se nalazi samo ekstazi? Jer postoje tablete u kojima, koje su kombinovane sa metamfetaminom, znači onim ice, to je jedan od najopasnijih, tako, amfetamina, najopasnijih droga, sa LSD-om, sa kokainom. Znači, mi ne znamo šta se nalazi u toj tableti, mi ne znamo, oni znaju.
Znači, po nazivu, recimo, ima Buda se zove, mislim, tableta koja ima samo 20% ekstazija, a 80% LSD-a. Tako da oni biraju one tablete zavisno od toga šta hoće da postignu. I sad, te kombinacije su jako bitne. Tih, da kažemo, uličnih droga. Sad, ne mogu da kažem, evo, vas pitam, da li je ekstazi ulična droga, da li je to dance droga, ili je to klubska droga, ili je to u suštini nevažno kojoj grupi pripada, ili pripada svim tim grupama? Pa to je u stvari generacijska droga. E, to je generacijska. Znači, čitava generacija od neke 88. 90. godine pa na ovom je već označena kao ekstazi generacija. E, sad dolazi ta ekstazi generacija. Vi ste već nekoliko puta pomenuli u razgovoru rave. Ona je, dakle, došla sa rave-om, ekstra je došla sa rave-om i sa tehno muzikom. To je, rave je došao kod nas 1994. godine. Tako, opet je došao sa Ibice. I kod nas je imao neki kulturološki efekt. On je bio neka kontrakultura u odnosu na turbofolk. Jer turbofolk je bio s jedne strane, a rave je bio s druge strane. To je isto vezano za tehno muziku. Tehno muzika je zapravo, vidjet ćemo jedan prilog čoveka koji se bavi istraživanjem kulture, koji će nam nešto reći o tehno muzici, ali u suštini tehno muzika je došla iz predgrađa Berlina i Frankfurta i Belgije, a ne one Belgije gde je Eurovizija, nego predgrađa Belgije, i ona je dolazila ka centru gradova je došla, tako se proširila po Evropi, otišla do Japana. U Japanu su postojali neki momci, odnosno otaku su se zvali, koji su bili opsednuti tehno muzikom kao načinom života i tehnologijom uopšte. Znači, ta tehnologija i tehnomuzika su bili vezani za predgrađa i kasnije kretanje ka gradu. Kod nas je bilo nekako obrnuto. Kod nas je u predgrađu bio turbo folk, a rave se pojavio kao gradska kultura. I rave je kod nas bio dosta vezan za tu tehnomuziku. Tehnokultura je dominantna omladinska kultura 90-ih, godina prošlog veka i početka ovog veka. Intenzivnije je počela da se razvija baš u domenu muzike, video spotova, nastupa disc-jockeya, VJ-eva, nastupa live actova, odnosno grupa tehno muzike, krajem 80-ih godina prošlog veka. Disc-jockeyi postaju poznati i priznati umetnici kao što su to nekada bili pevači ili kao što su nekada bili kompozitori, pa neki od njih nastupaju po svetu kao baš fizički disc-jockeyi, znači kao ljudi koji biraju ploče, puštaju ploče i miksaju dve ili tri ploče s pomoć gramofona i miksete, stvarajući jednu neprekidnu kompoziciju koja traje nekih 40 minuta, 2 sata, 3 sata i praveći ugođaje ljudima koji su na nekom muzičkom događaju. Podneo taj zvuk koji nekad ima 200 BPM-a. Ono razbija mozak, mislim, to treba izdržati i drugčije se podnosi sa tim. Sada u pitanju to narkomanija, da ne možemo kažemo to narkomanija, ili je to životni stil? U našim i u stranim medijima često dolazi do zabune između dva pojma,
pojma tehnokulture i tehnomuzike i pojma rejva. Rejv je podžanr tehnomuzike koji ima osobenosti u tome da uvek ima semplovane vokale i često su to kratki delovi iz nekih pesama ili kratki delovi iz nekih televizijskih emisija ili filmova. To su velike manifestacije održavane u hangarima, napuštenim fabrikama, na nekim aerodromima i na velikim prostorima gde se moglo organizovati da se skupi 5, 10, 20, pa čak i 50.000 ljudi. Ti veliki događaji su bili događaji gde se puštala rave muzika, gde je DJ Jockey puštao rave muziku. Pa su onda bili nazvani rave događaji, odnosno rave-ovi. Realno ta muzika jeste naporna za slušanje, znači dominira ritam više nego melodičnost. Ritam utiče na volju. Mislim, pre 2500 godina Aristotel je primetio da ritam utiče na volju, a melodija na raspoloženje. Da. Da, i mi danas možemo samo da konstatujemo da je to tako. Ono što utiče na volju, to ometa međuljudski odnos, znači to ometa komunikaciju. Tako da, ja sam imao prilike da budem na mestu gde se sluša tehno i rave, znači potrebno je zaista dosta napora da se komunicira i sa nekim koga znate. To nema mogućnosti stvari komuniciraju, pravo. Znači nekoga koga ne znate i hoćete da ga upoznate u jednoj takvoj situaciji. E sad vas, pošto vi radite u Drajzerovoj, kako vi doživljavate ekstazi u kontekstu adiktivnosti? Da li je to adiktivna droga ili nije? Ili se ne zna? Ekstazi je svakako adiktivna droga. Dobro. Znači svako adiktivna droga u smislu znači, toga da... Znači gledalište... U smislu toga znači da se stvara, da gledalcima bude jasno, znači stvara se psihička zavisnost, dok ne postoji naravno fizička zavisnost. Dobro. Barem do sada nije dokazana. Čak prema nekim studijama koje su rađene, ajde, onako možda će biti interesantni podaci, od 100% ljudi koji su intenzivno uzeli ekstazi, 43% je dobilo dijagnozu zavisnosti, a ovi ostali, znači, onu blažu formu, znači, zloupotrebe ekstazije. Tako da, apsolutno, znači, ekstazi je droga koja stvara psihičku zavisnost, ekstazi je droga koja tera uživaoca na ponovno uzimanje, baš zbog tog osjećaja beznađa i bespomoćnosti koje vrlo često može dostati nakon, ajde da kažem tako, prestanka dejstva droge. Sada se nalazimo, da kažemo, u post-rave fazi, više nema rejva. Sada se ekstazi prešao i u klubove. Ali u klubovima je isti motiv otprilike uzimanja, ne mislite tako, da je ponovo okretanje ka nekoj komunikaciji? Pa, onaj koji je zainteresovan da proba sve što mu se nudi, mislim, to je moj iskustvo, on će naći mesto gde će to uraditi. Droga se najčešće distribuira u vršnjačkim grupama, znači, mislim, retko ćemo naći nekoga ko je prvi put uzeo neku psihoaktivnu substancu u 30. godinama ili čak i u 25. ili kasnije. Sada ima jedan podatak koji će vas možda iznenaditi, da se ekstazi uzima, da postoje sada grupe odraslih od 60 godina ljudi koji uzimaju... Koji bi da probaju. Koji uzimaju ekstazi, koji su ranije uzimali LSD. To su, pretpostavljam, bivši hipici, koji su već imaju iskustva i koji zajedno s tinejdžerima, ja sam imao porodicu koju su i roditelji i deca duvali travu. Pretpostavljam da oni mogu tako da uzmu i ekstazi. To je neka priča koja je od skora i koja se sve češće pojavlja i kod nas. A to me sad navodi na još jedno značajno pitanje. Ekstazi, kad se kaže ekstazi, on asocira odmah na reč ekstazu. Sad je pitanje kako on deluje na seks, znači, odnosno odnos seksa u širem smislu, ne mislim samo fizički kontakt, nego taj emotivno-erotski odnos. Ili ako hoćete da počnemo od toga, kako on deluje na potenciju ili da li je zaista to afrodizijak ili ima obrnuto dejstvo u odnosu na seks? Pa ono što je sigurno, znači da uz ekstazi ne idu mitovi
o erotskoj moći kao što idu uz neke druge droge. To sasvim sigurno i najčešće nije to motiv. Ako je verovati onoj teoriji koja je proistekla iz prakse, znači kad je ekstaza u pitanju, dolazi do zbližavanja, ali da li od zbližavanja nema ničega, znači ekstazi zaista provocira impotenciju. Znači on ne može da omogući seksualni odnos. Mislite da baš deluje na impotenciju da, ili... Da, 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 to je... Ono što istraživanja pokazuju da ne dolazi do orgazma, ali oni tvrde da seksualni odnos je prijatan i bez orgazma. Naročito je težak orgazam kod žene. Žene u tom seksualnom odnosu su malo uzbuđenije, više... Žene uopšte više reaguju na ekstazi nego muškarci. Možda je zbog toga ušla u klubove jedna nova kombinacija koja se zove sekstazi. Znači, kombinacija Viagre i ekstazije. Pa onda zapravo se i dobije zbližavanje. Imamo zbližavanje i Viagra koja... Dobije se sve ono što je za očekivanje. Mislim, to što se tiče naziva ekstazi, ekstaza, sam doživljaj nakon uzimanja ekstazije je vrlo sličan u orgazmu. Znači, to je ono što te doživlje prijatnosti opisuju ga kao vrlo intenzivan doživlje. Da je ovdje nešto što mi se čini dosta opasnim, a to je da, odnosno na seksualne odnose, da ekstazi ruši inhibicije, ruši strahove. I onda dolazi do seksualnih kontakata do kojih ne bi došlo da nije bilo njega. Sad ne znam koliko ima kod nas, ali neki ekstazi ubrajaju takozvane day trip drugs, znači droge pod čijim dejstvom dolazi do nevoljnih seksualnih odnosa. Znači osoba ulazi u seksualni odnos, posle ima amneziju, to su ove BHD i metamfetamin. I utvrđeno je da ih naročito koriste u gej klubovima. Razbijaju strah od eventualne infekcije AIDS-u. A u ovim heteroseksualnim klubovima se pozivamo na neka novija istraživanja, da je nakon ekstazija u seksualnim odnosima, posle ekstazija, korištenje kondoma za trećinu manje nego u normalnim uslovima. Što znači da su moguće infekcije, sve seksualne bolesti koje su vezane za seksualno prenošenje. Znači, postoji opasnost koja je te prirode. Pa, postoji opasnost zato što ekstazi može da bude i nevidljiv. Znači, ekstazi može da se pojavi u tečnoj formi. Navodno, podaci kažu da kod nas je... Može da i intravenski? Da. Znači, u toj tečnoj formi se on ređe nalazi. U našoj sredini uglavnom se distribuira u tabletama, ali recimo primenjen intravenski ili oral takođe, znači može da se sipa u piće ekstazi, može da se sipa u piće, to je realnost. Znači on ima i taj day trip efekat, možda manje nego... Manje nego BG. Droga, ne znam, silovanja, rohipnol i tako dalje. Da, rohipnol je i BG, to su baš day trip droge. Ali kažu da ekstazi ne spada baš direktno u tu vrstu droga, ali ruši inhibicije i omogućava, odnosno čovjek prihvata seksualni odnos iako ne postoji nikakva emotivna veza. Iako mu se čini da postoji. Svi te odnosi su, ako se slažemo u tome, oni su površni. Posle kad prestane dejstvo droge, onda zapravo se vidi da tu nije bilo neke prave emotivne veze. U svakom slučaju spaja na neki način te ljude koji učestvuju, ajde da kažem, u toj igri i znači omogućava, znači da dođe do toga, čak i ako se ne desi, znači stvara predispozicije za to. Sada je tu pitanje uloga društva, šta društvo može tu da uradi. Jer u ono vreme kada je rejv bio aktuelan, u Londonu su rejvovi bili zabranjeni, su na reci žurku si mogao da vidiš tako ako ti neko ostavi telefon, pa ti okreneš telefon, pa ti on kaže drugi telefon. A kod nas su rave žurke organizovali NIS, Skupština grada i zvanične ustanove. Da li je to bilo smišljeno ili nije, nemam pojma, ali to uglavnom nekako postiče moju paranoju da treba omladinu smiriti.
I uopšte ova, za moram da istaknem moju paranoidnu ideju, da ovaj, je malo neobično da je droga tako jeftina u, u Srbiji. Pa zato što najmanje ima droge u tom. Recimo u jednoj tableti ekstazija koja je teška 250 mg ima svega 70 mg ekstazija. Da. Znači najmanje je droge, ima svega i svačega. Mislim, u jednom gramu heroina, znači aktivne substance ima možda 20 do 30%. Šta sve se ne nalazi u tom jednom gramu heroina. E kad ste pomenuli heroin, tu se postavlja još, još jedno pitanje. Da li je ekstazi kao i marihuana gateway, znači ulazna kapija za neke teže droge? Da, u svakom slučaju je ulazna kapija za neke, ajde da kažemo, teže droge, iako nekako izbjegavamo svi ta izraz. Da, da, ja koristim ovo zato što je poznat, ne postoje teške i lake droge, ali tu potpuno razumijem heroin. Naravno, vrlo često su ulazna vrata i sve češće su ulazna vrata zajedno sa marihuanom za uvodu u nešto drugo, u heroin i sve ostalo. I veliki broj pacijenata koji se leči kod nas i od drugih vrsta zavisnosti, znači od drugih psihoaktivnih substanci, u svojoj anamnezi će vam dati jasno podatak da je jedna od prvih droga koju su probali bila ekstazi. A ovaj, što vi kažete, ulaz za ono što bi se reklo teško za heroin, pitanje je da li je biološki ili opet socijalni, jer on na bilo koje žurke, ako ode haj sa ekstazijem, tu se odmah pojavljuje diler koji će mu ponuditi heroin da ga spusti. Vrlo su inače česte te kombinacije sa jedne strane, a sa druge strane naravno to je i sociološki faktor, a naravno da je to i u strukturi, ajde da kažem, samog čoveka. Znači čovek koji se odlučio da proba ekstazi, koji se odlučio da proba marihuanu, daće sebi slobodu da proba i nešto drugo. I to je, mislim, način da završimo ovu emisiju, opet sa rečenicom jedne pacijentkinje, koja je u jednom intervju poručila svojim drugarima, kaže, možda neko pomisli da je uzimanje ekstazija odlaženje na nebo, ali mora dobro razmisliti da to nije silaženje u pakao. Jer ekstazija je droga koja ubija. Mislim, sa tom rečenicom bi bilo, mislim, najoportunije završiti ovu emisiju i ja vam se, evo, zahvaljujem na učešću u emisiji koja mislim da je bila korisna. Hvala što ste nas pozvali.